pa rođeni brat koji je na svakoj utakmici ovde i onda promašaj koji ćete videti nekoliko puta, zaista neshvatljivo i skoro neverovatno šta je promašio Đuričić. Hlemi, niko nije bio na 15 metara daleko od njega. Dalje je lopta odskočila, Lemi nam je rekao posle utakmice da jeste, Špitmana Rankovića i desnog beka, dakle mnogo hvaljenog Marka Mazića, sam je Lemi promašaj koji je ovako obeležio možda i ovu fudbalsku jesen i možda 10 ili 5 na 15 metara daleko od njega. Dalje je lopta odskočila.